E, rekao sam ti da nemaš potrebe da plačeš. Ne, rekao si ne. Lažovčino jedno, pa, da tesa, ne. Pa dobro. Laže, ali Marija, to jeste tako. Meni da ide ovako za mnom neko, ja ne bi mogla da podnesem. Pogotovo sad lažemo, u ovoj situaciji priča se o Ivanu, da te šta ćeš ovo? Zato smo gađali, ja sam zvali da dođe vas. Sve me je slagao. Sedite ti, Ivan i Miljana, šta tražim mi tu kada to je sveti priča to detetu? Posle ovakvog klipa, šta, što mora da stoji? Posle pa priđi je, bote, ako moraš, ako moraš da izrežiš. Sve me je slagao. I za oca, i za majku, i za ženu, i za lokale, i za sve moguće. Stvari me je slagao. A što lažeš ti? Sve moguće stvari me je slagao, zgadio mi se. Jel ti rekla u bolnici da je čitala poruke što sam se s Bobanom dopisivao za skandalje? Gde sam uparao tih lokala? Sećaš toga? Znaš, kada je rekao, idemo da vas ja častim i kad smo otišli, morali da platimo tamo vlasnik, razumeš? Nije tačno. Ne, nego nova kasa je ubačena i nema više kartice. Da, da. A nismo mogli da izađemo, daj molim te. Jesi sećaš da ti je rekla da si se dopisio s Bobanom kad mu je umrla majke, ono, za skadarni? Sama ti je rekla to, tako? Ja nisam ni spomenjao. Pa ne znam što si se dopisio, ne je to. Pa da sredimo papire, pa ne, nego nervira me što laže, razumiješ, i pravi se budala ovako. Ko zna, možda je on njemu nešto dužan, možda da srede za koliko je pojel i popio, možda već 3-4 godine pije tamo. Jeste, to je tvoja logika. Ja sam ti rekao, nemaš... Kad Zine slaže, kad Zine slaže. Nemaš potrebe da me napadaš. Imao je prilike napolju da mi kaže, ja sam sa Zolom sve znala. I da nema, i apsolutno sve. Ja ti kažem, nema potrebe da me napadaš. Ništa me lagao nije. Ja sam ti rekao, idemo u Niš, uzimam auto i to je to. I više se nikad ne vidimo. Ja sam ti to rekao. Dobro. Jesam mi lepo rekao? A šta? Pa kad je bilo. Nema potrebe tu da se raspravlja sa mnom nikakve. Tu smo još 7, 10 dana, 15, nebitno i to je to. Alimentacija? Rešit će se. Pa što tebi smeta toga da sediš ako nisi s njom? Pričaš s drugim ljudima. Zašto da izađeš? A? Reću. I njoj će da bude lakše i meni se. Šta će ti bude lakše kad će gledaš te tele napoje? Pa to ti isto kao prošle godine što si radio. Pa zašto? Otiću i neću se vraćam i to je to. A pa si otišao prošle godine pa se vratio? Zbog nje. Ja ti kažem nemoj da se vraćaš prošle godine. Kad vidiš kakva je situacija, nemoj da se vraćaš. Ti kažeš, zbog nje. Ne, vratit ću se. Pa te opet će tražiš da se vratiš zbog nje. Mene ništa, ja tebe ništa nisam slagao. Evo ti taj poligraf, ja ću da odem na taj poligraf. I šta ćeš posle da radiš? I šta ćeš posle da radiš? Stvarno kad budu tišao na poligraf, zamisli da ćeš posle da radiš? Da ti sve istinu pričao. Kako ja mogu konkretno da mu postavim pitanje? Sve možeš konkretno na poligrafu? Pa dogovorit ćemo se konkretno. Ne možeš da postaviš zašto nisi u dobrom odnosima sa ocem. A ti znaš razlog zašto je... Odgovaraš samo se da ili ne. A čekaj da ti kažem, ti znaš zašto je razlog... Da li je istina da si u lošim odnosima sa ocem zbog razloga? Tako je. Znači, za sve možeš da pitanje. Sve ovo pitanje mora da bude formulizano da se odgovori sa da ili sa ne. Da li si se čuo sa majkom tajno i pisao poziva? Tako je, sve to možeš da postaviš. I šta ćeš posle da radiš? Ali on će da kaže, on je u stanju da kaže i boli ga plaže. Ne. Sjećaš kad je glavna tema bila mama? Ma sećam se kad je ovom bilo sve laž, pa si opet bila s njim. Kad su ga svi napali za poligraf. I ti preko svega pređeš i ponovo si bila s njim. Šta ti znači? Ti to ako hoćeš da budeš tekin će da budeš. Ako nećeš, nećeš i kraj. Ne može niko te tera na silu. Ko? On. Zato što si me prozvala da te lažem ovde, zato sam se vratio. To je prozvala da lažem, a sve zna. I sve pričamo 55 puta sve i ona opet kaže ti mi nisi rekao. Jel' tako? Sve isto. Tata plakao ceo dan. Jadan, sam. A dobro, on voli. Znaš koliko voli Željka, njemu je drago. Da. On nikad ništa nije rekao za Ivana... Ružno. Samo to što nije hteo da se vidi sa Željkom i sve. On mu je samo to zamerao, nikad on nije rekao... Da.
Samo mu je to zamerao. Da. I tijeli kaže, ne dire čoveka. Pa, da, jest. Jest. Pa tako je bilo kad je bio tu. Šta, on je... A je Željko ljubio Branio njega. Branio ga. Pa da. A je Željko ljubio njega. Koga? Pa jest. Ivana. Kad? Pa ja vam kažem da zna. Da, kaže, joj, da. Ajde se poljubimo. Da. Baš ga poljubio, 3-4 puta. Kako je to nisam videla? Ne, ima na klipu, na kraju klipa je bila. Ja znam kako se Željko ponaša u parku kad neko priđe. Mm-hmm. Iako je s drugim detetom pa si igra, on neće da si igra. Znači, neće da si igra. Ja znam kako se on ponaša i u igronici, i u parku kad dođe roditelj od drugog deteta. Ako je lopta u pitanju, on će da uzme loptu, ali nikad neće da priđe kod tog roditelja. Mm-hmm. Ili ako je, na primjer, na one penjelici kad se penje. Neće da ga neko drugi spusti, čeka da dođem ja. A sad misliš da ne ja. Bi sam Mikije mišao da ga ne. Miki zvao? Ne. Išao bi. A dobro, Mikije li znao od ranije? Ali mislim da ne bi išao. Pa ja mislim da ne znam. Ma nije ni bitno. Nije bitno, ali mislim. Nije ni bitno. Namesti ovo. Šta je? Zna on sve, on je pametan dovoljno. Kako da ga namesti? Lepo, staviš ovako. Dovoljno je pametan da zna sve. Prepoznaje on i lik, prepoznaje sve. Nisko toliko daleko da je od njega video davno. Jeste bilo kratko, jeste bilo sve, ali to su... To je specifično, nije to isto. Jel on kad je bio onda tad mu je rečeno? Ne znam ja kako se pamtim. On je to sve zapamtio. Sve on to zna. Stvarno, da nisam se nikad sigar da robim. I ja kosperam svaki dan, na dva dana. Ne možeš tako da ispraviš, mora da se izvedi bubica napolje, da se ispravi kada. A što pričam ovih dana sa mnom? On. Pa dobro, što da ne pričam. Ne, šta radiš? Ne želim da pričam sa njim. Pa ne želim, ja s tobom ne letim. Malo pre si pričala za poligraf sa mnom, sad ne želim da pričam. On misli, pomirit ćemo se. Nećemo on ne zna da je kraj došao. Nećemo da se nećemo da si pomirit. Rekao si ti 100 puta. Miljana, da sad nabeđuješ nećeš da budeš sa njim zato što te lagao. Pa on te, ako te lagao, što si do sad bila s njim? Sestra je pokazala posebno što je zvao majku Krivić. Ko je sestra? Jesi ti normalna? Pusti me toga. Drugo, ja znam šta mi je Petar rekao, šta im je tata rekao, ako se bilo ko oglasi za novine i tome slično. Tako da te fore i to, ko što u prošle godine izlazile prepiske neke sa devojkama moje, da si čitala to prošle godine? Aha. Pusti to. Svi laže, neka... samo ti govoriš istinu. Ceo svet laže. Sve one babe tamo i te žene. A što tad jedna baba meni ništa nije rekla kad si bila 45 dana u bolnici kad smo svaki dan bili tamo? Je rekla da. Nekako? Ne. I meni ne kažu ništa loše. Bila sam dva muškarica kad se rekao, gospođa, jel ste vi u mladosti bili tako? Kaže, ne, ali ja Milano obožavam. Da, se to pričaju. A to znam. Nijedna ne kaže, sram mi je bilo što... E, ali kad sam bila sad u crku, kad si bilo u zadružu, kad sam 27. oktobra, kad je bio prodnje sa tapetke, nema ko meni je to šta radi, preo. A to je ono što ti meni nisi verovala, kad sam ja rekao da je Marija 3 sata prolazila do crkve. Od baba i od oka. Šta je ovo, kaže, šta radi ovo, šta će onaj... To su mi svi rekli. Tako da te priče... I što su mi rekli prvo, za Zolu, šta prvo, će onaj? Danas je došla, kaže, nama njoj obezbeđenje priča u kolima. Obezbeđenje mi ništa nije rekao. Ti si je rekla da je obezbeđenje pričalo? I meni rekla da mu u apartmanu. I posle toga dolazi i kaže obezbeđenje i baba priča. Obezbeđenje sa nama ne smije priča, niti obezbeđenje gleda za drugu. Daj, bre, pusti to. Oni ne znam, ja ih pitam, jel znate... Da ga bije, niko ne sme. Koga da bije? Niko. To što si mi rekla danas, to neka zaborave. Pa bio li si znači, do košta kada je zašao? Ajde, još i dalje, pozite se to. Znači, kad bude došao Milan, sad ću da mu kažem... Ne, nećeš ništa da li će da ide, jel neće da ide, jel će sedi ovde, jel će beži, ni prvi ni poslednji nije koji je otišao. Ali ja mu kažem da sedi ovde i da ne beži, da ne pravi od sebe budalu. Neću, nego neću, da se izdigne iz situacije. Neću da sedim da se izdigne iz situacije. Zato ću da ide. A ti njoj nećeš da smetaš uopšte ako i ne prilaziš. Uopšte nećeš da izmetaš. Meni će da bude lakše, da je ne gledam i sve ostalo. Znači,
Dejan je mogao da preživi, a živa u vrapu. Nije to isto. Dejan i Dalila se nikad nisu volili. Voleo je Dalila. Ja ne mogu i to je to. Voleo je on Dalila. Neću da mučim ni sebe, ni tebe i god. Dobro, šta se? A što sad ćeš to? Mora da se izvadi bubice, ne može da se ispravi dok se ne izvadi. Kad kažeš da nećeš da me gledaš? Još par dana. Nema tu harizmu što mi ne odgovara. Da. Nije temperamenta. Da, da. Ja. Ne ume da priča sa stolom i tome slično i kako to... Danas mi jutro svi kažu Anđela i ove matore i ovo da će samo s tim da se doživim. Najzanimljivije s njim da priče. Pa najzanimljivije da slušaju laži. I meni bi bilo zanimljivo. Da. Pa ti prvo ne znaš čemu mi pričamo. Da mu se smeju. Mi prvo ne pričamo o spoljnom svetu uopšte, nego pričamo o ovom delu što se ovde dešava. Anđela neće da bude sa njim ni sa tri života. Ma ko rekao da će da bude, da pričaju sa njim. Bože, sve što. Ja sam sela i one kažu, baš pričamo sa Nenadom. I matora mi kaže, me će postane najbolji drugar Nenad ovde. Pričao kaže sa njim. I Anđela kaže. I Ana Spasović je sedala s njima. E, Ana Spasović, možda to imaš u kartu. Ti moraš da shvatiš da mene to ne zanima. Tako da te fore tvoje, to što pričaš, to... možeš da zaboraviš.